Evo ovde, u ovom delu, su devojčice I dečaci. U ovom ovde delu nalaze se devojke. Na ovom mestu su muškarci, mladići. Ovde su starije žene I gospođe. A ovde, ovde su stariji muškarci. Pa, bavim se ovim poslom, statiranjem unazad jedno, dve, tri godine. Doživljavao sam razne stvari, lepih I dobrih, snimanje kao snimanje uvek. Jedno mi se desilo slučaj da sam Batu Stojkovića, zvanog Bubuleju, na mostu dole Savi, mora da spasavam da se ne bi bacio u Savu I tako to mi je jedan doživljaj od malo bolje koji sam doživio. Zovem se Babunović Goran. Statiranjem se bavim oko godinu dana iz ljubavi prema filmu, pa I radi društva. Evo kako ja njih nalazim. Počelo je recimo od prijatelja preko komšija, jedni druge su obaveštavali, nastala je grupa od 10, 15, 20, kasnije se to proširilo, jedni drugima su rekli da se radi na filmu, da bi trebalo, da je tu neki prihod, izvor prihoda I tako. Statiranjem sam počeo da se bavim tamo negde 52. 53. Godine, kada je Žika Mitrović snimao film Poslednji kolosek. Posle toga idem iz filma u film, negde sa nekim malim epizodnim ulogama, negde sa, čisto kao statista. S filmske ekipe je stigao spisak statista koje treba odabrati. To je slikar, prodavac, semenki, bokser, predsednik, ekonomista, bokserski trener, političar višeg ranga, supovac nižeg ranga, frizer, da pogledam što je to. Znači, u momentu treba odabrati određene likove koji su baš onako određeni po nekoj režijskoj liniji. Majka, bokser. Moj sin je bio dobro I pametno dete, žao mi je što su ga zvali da igra boks, s obzirom da primio puno udaraca u glavu I tako. On je dobro, čestito dete. Ne znam šta bi dalje rekla. Pa zašto su ga uhapsili? Kažu da je lažirao meč. A pa nije, nije on lažirao nikad meč, ja ne znam zašto su ga uhapsili. A zašto je ranije bio zatvorom? Pa verovatno su mu neki podmetnuli nešto ili lažno ga optužili, ja ne znam. Dobro, stop. A hoćete samo, ja ću opet da vas pitam, a zašto je bio u zatvoru? Da. A kad vas to pitam da se mnogo naljutite I da viknete na mene da je vaš sin pošten I da je nevin bio. Dobro. Da se baš naljutite onako, dobro. Puno. Dobro. Nije on kriv bio, je pošteno dete. Još jednom, razljutite se. Dobro. Ajde, sad. Nije on kriv, bio je pošteno dete. Još ste više ljuti. Nije on kriv, bio je pošteno dete. Smejete se, bez smeha. Moj sin, divno dete I pošteno, on nije bavio se nikakvom mućkom I ne bi želio to da radi. Ja kao majka nisam volila da on se bavi takvim stvarima. I kad je izašao iz zatvora, on je meni obećao da neće baviti se tim mućkama I tim takvim stvarima. Ne znam kako bi joj pomogla da bi se udaljila ona od njega. Muči me to kao majku. Ali ona se I ranije zabavljala zbog toga? Ona se I ranije zabavljala, a on nije prikazivao sve te svoje mane koje sada posjeduje. Ne znam, zbiljam šta bih mogla tu kao majka da pomognem svoje kćerke. Teško ih I razvojiti jer oni su mladi. Zaljubljeni.
izbiljam, ne znam kako odvojite takvog jednog čovjeka kojeg ona i dalje voli, koji se meni ne dopada, nikako nije mi privržen kao takav. Znate, ja znam da moja čerka ide sa tim bokserom. Čula sam o njemu sve najgore. Upozorila sam je i tako, eto, ona je obećala da više neće da ide s njim. Ja njoj verujem i nadam se da će biti sve dobro. O, stop. A hoćete da kažete sada da ne možete očima da ga vidite, ali vrlo ljutito jedno? Da. Ajde sad. Jednostavno njega ne mogu očima da vidim. Još više se razljutite. Očima ne mogu da ga vidim. Znate, on je odvratan. Za mene je odvratan. Sad ćemo izabrati od devojak službenicu SDK, devojku boksera, sestru boksera, manekenku, pevačicu na tombuli, blagajnicu bokserskog kluba. Ovo je devojka boksera. Ja i moj mladić upoznali smo se na tombuli. Tamo smo se slučajno tako sreli. Ne znam, moj mlađi dosta trenira, dosta vremena provodi u ringu i zbog toga smo i retko zajedno. Retko kad se viđamo i tako, ali zaista je profesionalac. Mislim, što se tiče igre i mislim i kao čovjek je zaista zaista jedna ličnost koja mislim da sebi ne bi mogla da dozvoli tako nešto. To sigurno nije bila namešteljka. Ja sa mojim dečkom, on se zove Sirke, idem već 2 godine. On je snažan, trenera, svaki dan tako dižete. I izgledala sam se. A ti si devojka boksera Sirković i svašta se priča o prošlonedeljnom meču. Sirke to online kaže, šta ti misliš o tome? Ovako, mi smo se upoznali na tomboli dok sam ja igrala i on je mene zavolao. Sviđala sam mu se i bila sam mu devojka. Nije mi više dozvoljavao da idem da učestvujem i da tamo igram tombole, kao tamo su neke loše devojke koje idu. I onda tako smo se družili i onda je on imao neki nastup, boks, meč. I videla sam da, da je dosta bio uzbuđen i dosta je bio spreman za to. I neka frka se desila, ali ja mislim da on je upravo i da je on pobednik i zaslužio tu titulu pobednika. On je stvarno puno jak i ogroman je dečak i zato sam se zaljubila kad sam ga videla, samo mišića visok. U mene ne znam kdo ga to ovako digne gore. Stvarno jak dečak i mislim da uopšte nije, da to što priča da nije pobedio baš i treba da zasluži. Tako. On je snažen, podigne me kod šala ovako vam ruku. Samo malo, slušaj, samo malo skloni boksu sa očim, tako, i samo mi pokažeš jednom kako te ono podigne, kaži, snažan je i završi to. To sigurno nije bila namešteljka, on samo ide već 2 godine, snažan je, mislim, trenira, hvala Boga će pobedi. Kod šala me digne tako desnom rukom. Prvi put sam sa statiranjem počela se bavim još prošle godine, kad sam u prolazu zelenog venca ugledala neku poruku, to jest oglas. Tražili su 700 statiste za film Bekstva iz logora i to me jako zainteresovalo. Nije mi toliko da se slikam za televiziju koliko zbog druženja. Jednostavno volim druženje i možda i zbog para malo. I zato i statiram. Kreni. Moj brat je bokser, nije prevario nikoga, on je meč zaista pobedio. Tvoj brat je švercaraš, prode farmerke. A šta je tvoja majka? Ne, svađaš, ti se svađaš sad sam. Svađaš, ne misliš me. Kaži, nemoj se smiješ. Kaži, šta tvoja majka radi? A šta tvoja majka radi? Nemoj se smiješ, vikni na mene. A šta radi tvoja majka? Ama vikni, razderi se na mene. A šta radi tvoja majka? Ajde. Ne smije.
Svađaš se. Kaži, a tvoj brat čime se bavi? A čime se tvoj brat bavi, šverca? A? Pa svađaj se. Kaži, a tvoj brat? Kaži, nije moj brat lopo. Nije moj brat lopo. U kameru, razljuti se. Nije moj brat lopo. Ali budi mnogo ljuta. Nije moj brat lopo. U kameru. Moj brat 100 puta bolji od tvojeg brata. Nije moj brat lopov. Nije moj brat lopov. Ti si tračara običan. Pa i ti isto tako koji ja. Ti si gora 100 puta od mene. Ti lažiš. I ja tebi. Pa i tračara jedna. U 1969. godine bila sam primljena na Akademiji za glumu, ali sticajem okolnosti zbog toga što majka nije želela da nastavim, to jest ne da nastavim, nego da se uopšte bavim tim zvanjem, bez obzira što sam ga ja volela. Iste godine sam počela da se bavim drugim poslom kojim se i dan danas bavim i radim. Branka, samo još da kažete šta se dešava kad se oni pobiju u kafani, pa ga onda vi ono lečite što smo se dogovorili to. Pa odvedete ga u sobu, pa... Kad se pobiju, što? Pobiju se u kafani i onda ga... Vi on se raskrvari malo, pa ga vi odvedete. Posle tombole svi dolaze kod mene. Inače, ja sam pevačica. A znate kako je? Potuku se u kafani, onda ih dovedem. Da im malo pop te rane izlečim, da im malo dam snage i neke volje. Znate kako je? Muškarci su to snažni, jaki. Ajde, samo ovo kad ih opisuješ. Da. Da malo to još koketnije bude, onako, baš. Baš ih ti voliš, onako, stalno oni dolaze na tu tombolu. Svi mislite da je oni koketni, jo, bit ću vas. Svi. Ajde, krenu. Da. Dolaze i oni. Viđamo se tu, ja pevam, igram, zabavljam ih. A i vredi njih zapaljati. To su snažni, kršni, momci, duhoviti, temperamentni. Dobri su, samo su dobri. Tu ovo ima 125 kilo, ne možda ide ni za boksera. Čika, nije. Dobar za semenkara. Čika, Lazar, bilo bi dobro da si među nama, bilo bi sve u redu. Ovo je stvarno za mene kulminacija svega toga. Ne znam da ću više ikada da dođem na boks meč. Dobro, stop. Hoćete sada da pričate isto to, vratite se. Da, dobro. Da pričate sve vreme u kameru, i da više jedete taj, da ne gledate mene, gledate kameru i više jedete da, taj. Da, dobro, sad ne snima ton, sad može. Ne, sad sve ćemo mi da snijem. Aha. Može, pričajte. Ne znam, ja ovde prodajem semenke na boks mečevima i nekako mi je to, i ja ih volim da jedem. Ja sam ekonom bokserskog kluba, ja izdajem bokserima rukavice. Nije tačno, to je lažno. Da je u rukavici bila potkovica. Nije tačno, to je obična laž. Može? Ovo nije regularno završeno, ja mislim da je ovo čisto jedna nameštaljka i da je to uopšte jedna sramota, ne samo za boks, nego za jugoslovanski sport. Što hoću da kažem, da je to jedna nacionalna sramota. Mene je to posebno dirnulo kao bivšeg službenika SUP-a koji treba bar da štiti na ovaj... Mislim, interese sporta i tako dalje. Ja sam akademski slikar. Volim boks, na sve mečeve idem, ali i naslikao sam sve ove panoje ovde i reklame, ali ne volim što se vrše mučke u mom klubu. Race ribar. Pa možda igra i ekonomistu. Mogu da izjavim mirne duše da je naš klub časno i pošteno ovo sve što mu se, što je zaradio ličnim radom, svojim i zalaganjem.
Ajde. Može. Pita. Šta možete da izjavite kao predsednik bokserskog kluba? Ja kao predsednik bokserskog kluba mogu da izjavim da je to pošteno zarađeno i pošteno su ljudi radili i smatram da tu da nema nikakve nameštaljke i ti ima potrebe. Od kojih ste sredstava kola kupili? Sredstava iz ličnih svojih sredstava, iz ličnog ušteđevine. Ništa drugo, nemam da izjavim. Može? Smatram, neću nikak uvred za nova kola. Ja smatram da su to lično moja sredstva i ja izjavljam da ne to ništa da je. Ja sam funkcioner kluba bokserskog koji Da vam kažem, niste funkcioner bokserskog kluba, nego ste vi politički funkcioner, samo ste upravi kluba. Aha. Pa tako počnite. I onako budite čvrste, znate kakvi su funkcioneri. Političar, vi ste visoki političar. Ajde, može. Ja sam visoki politički rukovodilac u klubu. A ujedno sam i u predsedništvo kluba sa još uglednim ljudima koji su tamo i garantujem za klub da je radio potpuno normalno i pošteno i da nema nikakve mučke. I da nema nikakvi tudi smetnji ili da je neki prevara i šta ja znam. Sad tražimo dva boksera. Ovo je dobar, ovo je pravi bokser. Vidi ovo ko muvaš u ova kategorija. I ovo vidi ovo. Ovo je divan. Ovo su mi sve suvi. Ovo je kod da je boksao negde u Partizanu. I ja ovdje. Odličan. Može? Može. Mogu da kažem da ovo sve čiste izmišljotine. Da sam se dugo pripremao. Prema tome, zaista... U kameru? Kaži. I zaista da su to čiste sve izmišljotine, tako da sam se dugo pripremao i tako. Predujem meč, nadam se da ću ga povedim. U mnogo sam većoj formi, samo što mislim da imam ovo prljavi bokser, pa me to i plaši. Cela publika na mojoj strani, mislim da će suđenje biti objektivno i nadam se uspehu. Šta više? Pusti ga malo, mi to dari 2-3 puta. Pašće ovo, pusti ga malo. Pusti ga. Bong! Udri ga, Sirke! Opali ga! Sad! Ne daj! Udri, Sirke! Udri ga! Ajde! Udri ga! Udri! Digni ruke visočije! Više! Više! Udri ga! Dala Boga ti Boga! Udri ga! Ovo ne znam li se... Udri ga! Drži! Levom! Ne spustaj ruke! Ej, Sirke! Sirke, pobedi, Sirke, drž ruke, dobre, pa što ono... Spušti ruke, diši se. Odigri ruke, bre. Odigri glavu. Da ga pada. Namešteno, ovo je namešteno. Ovo je čisto namešteno. To nema smisla, bre. Nema više od ovoga. Pa diži se, ajde. Diži se, ajde. Nema smisla, bre. E, vodi računa, budi sigurna, sigurno pobeđaš. Sigurno, pusti ga malo, neka te on tuče malo, znaš. Vodi računa samo o tome, ti sigurno pobeđaš, on nek se vidi da i on boksuje, znaš. Vidi se, očigledan je štajka, ne vredi drugo. Gong! Udri ga! Ne daj mu! Udri ga! Sad! Blek! Aplikativa! Levo! Desno! Uaaa!
Sirke, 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 Optužen sam da sam prodao meč u poluteškoj kategoriji koji sam boksovao. Nisam ga prodao sigurno, ali šta da vam kažem. I eto, nisam mogla da verujem, dogodilo se tako i ubio se. Neki statisti dobiju posao, neki ne. Neki statisti koji dobiju epizodne uloge, oni imaju honorar veći nego obični statisti. Ovog puta će režija dati oglas preko štampe i odabrati pravi lik, jer ovi statisti koji su gledani nisu imali sreće. Statista sam već duže vremena i u suštini statiram kao i svi ostali statisti zaradi novca, zaradi druženja i svih ostalih efekata koje film traži jer volim pomalo i umetnost. S druge strane, osnov mog statiranja predstavlja u stvari meni jednu ličnu nadoknadu društvenu. Šta to znači? Doslovce, ja pored tri zanata, metalostrugar, rukovod građanskih mašina i upravitelj stroja na brodu, nemam još uvijek raspored u radnoj organizaciji gde radim, a znači, moram da nađem stimulas i sebe u ovom društvu na izvestan način, jer volim da radim bilo na koji način. Statista nije običan čovek, koliko se to misli, jer mali čovek čini velika dela i obično toga mora da se pođe. Pa samim tim, treba ceniti njegovo što postoji i što pokušava da pruži od sebe. On nema svoj lik. On je sasvim nešto drugo, ne ono što vi vidite. Da li on s bradom ili bez brade? On sačinjava deo interijera, ali ujedno i pokretnog interijera koji može da omogući lepotu i draž nečemu što treba da se stvori u budućnosti. Samim tim, sve ideologije koje postoje i sva razmišljenja moraju se svesti da taj čovek mora poći logikom života koji mu najviše zadovoljstva pruža. Zadnje vreme uslovi su se za statiste izuzetno poboljšali.